Nakon godinu i po dana kuvanja piva u kućnim uslovima i brojnih pohvala koje su dobili od ljudi koji su probali njihovo domaće pivo, Zorica i Isak Vorbučić odlučili su da svoju proizvodnju prošire i komercijalizuju. Zanatska pivara Pivđan uskoro će plasirati prvu količinu domaćeg piva na lokalno tržište. Rešili smo da kapacitete povećamo, napravili smo ovaj objekat, nabavili opremu i ova oprema je trenutno kapaciteta oko nešto preko 1000 litara mesečno. Zanatsko pivo proizvedeno u Gračaničkoj pivari Pivđan se znatno razlikuje od industrijskog piva, a karakteriše ga odsustvo bilo kakvog kompromisa u proizvodnji. Sastojci koji se koriste su belgijski ječmeni slad i belgijski pivski kvasac te američki i nemački hmelj. Koristi se isključivo ječmeni slad i pšenični za neke vrste piva. Hmelj koji se osim za gorčinu dodaje i za aromu. I jedna od najvažnijih stvari u pripremi piva je strpljenje. Dakle, pivo iz zanatske pivare ne može da izađe za 2-3 dana, njemu je potrebno 2-3 nedelje da odleže u fermentorima i 2-3 nedelje da odleže u burićima ili flašama. Zanatsko pivarstvo je svetski trend koji se javlja i na centralnom Kosovu. Na samom početku Pivđan će se široj publici predstaviti crvenim Amber Ale pivom. To pivo odlikuje blaga gorčina, blaga aromatičnost, izražen ukus slada i crvena boja. Dakle, očekujemo da će se u prodaji naći negde krajem ovog meseca, pre svega u restoranima i lokalima i nekim prodavnicama na centralnom Kosovu, a uskoro najverovatnije i u Kosovskoj Mitrovici i u Leposaviću. U pregovorima smo i sa jednim restoranom u Prištini da i oni preuzmu, dakle, prodaju našeg piva. Osim crvenog, Pivđan će uskoro ponuditi i aromatično pivo tipa IPA, a za novu godinu i crno pivo tipa Stout. Ljubiteljima piva će se u pivari Pivđan uskoro pripremati pšenično belo pivo Witbier belgijskog tipa sa dodatkom korijandera i kore naranđe. Jedna od karakteristika domaćeg piva je i veći procenat alkohola u njemu od onog koji je uobičajen za industrijsko pivo. Proizvodi pivare Pivđan imaju i do 6,4% alkohola, pa Vorgočić apeluje na sve pivopije da njihove proizvode konzumiraju odgovorno i da ni po koju cenu ne sedaju za volan u alkoholisanom stanju.